Da? Oj, to si ti, oj. A, da, Andre, i meni je drago vidjeti te. Čao, reci, gdje je Sanja? A kom će Sanja? Daj, molim te, reci mi, kak je bilo u Ukrajini? Prvo bih htio vidjeti ovaj gdje mi je cura. Andre, stigo si! Čao, daj. Drago mi je što ste sretni što me vidite. A nisi ni ti baš nesretan. To je zato što sam mislio da si Sanja. Sanja ti je na poslu. Poslu? Baš sam htio iznenaditi. Pa evo, možeš je pričekati tu, doći će ti za par sati. E, a mi ćemo te zabavljati do tada. bolje ne. Ipak idem ja do nje. Ako ćete mi samo dati adresu, ako nije bed. A, party breaker. Evo. Tu su svi predmeti koje ste tražili. Isuse, Sanja, kakve to podočnjake imaš? Šta nešto nije u redu? A osim što previše radim, sve drugo je u redu. Ja, čekaj, pomoći ću ti. Samo malo. Halo? Klijenti? Ja vas lijepo molim da me više ne angažirate, jer moja asistentica i onako ima previše posla. Imaš dečka? Ha, imam, valjda, imam. Imaš ljubavnika? Ne, nemam ljubavnika. Draga moja, ovo 21. stoljeće. Pa znam, ali ja sam vjerna svom Andreju. I kakav je taj tvoj Andrej u krevetu? Dajte, Margarita, molim vas. Znala sam da je loš. Znala sam. Slušaj, mamo. Daću ti brojeve neke od svojih bivših ljubavnika. Ima nekih jako zanimljivih. Par noći provedeno s njima i blistaćeš od sreće. Hvala, Margarita. To je stvarno jako lijepo od vas, ali ja nikad ne bih prevarila svog Andreja. Pa ti nisi pri sebi, draga moja. A dobro, da, znam. Možda sam malo staromodna. A gdje je taj tvoj mali? U Ukrajini. Ali trenutačno vam je to išlo na jedno studijsko putovanje, ali sad će se on vratiti svaki čas. Čekaj malo. Imaš dečka koji ne živi u Hrvatskoj i nemaš ljubavnika. Sanja, jesi ti stvarni lik ili neki lik iz crtića? Ne, vi ne razumijete. Znate, Andre, ja smo tako zaljubljeni. I sad jedva čekamo da se ponovno vidimo i nas dvoje tako smo se i našli. Oboje vjerujemo u ljubav. E, aj molim te, izađi iz ureda, jer ću se pobljuvati od te tvoje priče. Si ti? Da, gospod Koma, evo, baš sam se vratio. Daj da te zagrlim, mali moj. Drago mi je da vam je drago da sam se vratio, ali ja bi sad stvarno morao ići. Mama, čekaj, kaj si videli to u Ukrajini? No, svega, gospod Koma, drugom prilikom vam ispričam. Mama, čekaj, čovječ, a te Ukrajinke su zgodne, ima kakva dobra za mene. E, gospod Koma, ali sad stvarno moram ići. Ma čekaj, čovječ, a Kijev kakav je? E, gospod Koma, moram ići stvarno. Mama, čekaj, žulkar se tere, pa kad ti ovi mladi su svi nervozni, divli, tamo se nekam žure. Ne, Koma čovječe, kam sam ja, kud sam ja? A ja bi voljela imati tak nekog dečkića, pričkića, slatkog, da se onak jako veselim kad ga vidim. Evo, curke, evo. Koma, hoćeš biti moj dečko? Koma čovječe. O, pa onda bi Marko mogao biti moj dečko. Ti, ma daj, ti si prestara. I tako i onak, sam da znaš, moja cura se zove Nina, je ljepša od tebe. Gle, pusti sad ti Ninu, ona nikad neće ni saznati za ovo uostalo. Marko, nikad nijednoj ženi na svijetu ne smiješ reći da je prestara i da je tvoja cura ljepša od nje. Ti si stara, babička je stara, Viki je stara. No, Markiću, dosta. Please. I Markiću, molim te, pa mi se samo zezamo. Pa ne misliš valjda ozbiljno da bi ja htjela da mi Koma bude dečko? Ja se ne želim zezat s vama.
A tako? Onda dogovoreno. Ajmo svi u Birt. Hm? Evo, Koma, ti si moj novi dečko. A ti tak kažeš, Vikica, momentalno sam, znaš, slobodan. A, ali nema pipkanja. Da kakav sam ti onda dečko? Privremeno. Ajmo mi, Marko, ajde. Sam da me Nina ne vidi. Petre, nisam raspoložena za ta tvoja debilna dobacivanja. Da. Evo, zašto se nisi javio? Pa htio sam te zanaditi. Iznenađenje. Budalo. E, a tko je Petar? Ma to ti neka stara baba tu radi, Petra, samo je ružna. Pa... Ide, Bubu Maras. Jaš. Ide, Bubu Maras. Vi ste stvarno presmiješni. Mislim, Koma bi ti mogao biti deda. Ti meni mama. Marko, šup! Nisam ja tak stara. Uslovam, ja ću si brzo naći pravog dečka. Aha, ak te bude iko htio. Marko, čkovi! A ja i moji privremeni dečko se za razliku od vas jako divno slažemo. Dečko, znaš ti da me je zadnji put jedna cura nazvala dečko negde 56. godine? Evo mu rado, meni je dosadno. Ti samo budi kuš i plaće piće nama, ne? To mi služe privremeni dečki. Koma, čovječe. Ja nemam novce. Da, cure, znate kaj, ipak mi se čini da je meni bolja moja babička. Naime, moram vas razočarati, ja nemam prebijene pare. Kaj? Pa kak si mi mogla i pomisliti da mi ti budeš neki privremeni dečko? Fuj. Oho. Znaš kaj, mala, idem ja lijepo svoju babičke, ti si nađi drugog dudeka da ti plaća piće. Marko, čini. Aj, bok. Pa. Bok, Markec. Bok! Bok! Margarita, oprostite. Nešto bih vas zamolila. Mene? Stvarno si hrabra. Ajde, reci. Margarita, vratio mi se dečko iz Ukrajine. Nakon dulje od mjesec dana, nakon 46 usamljenih dana i noći, pa s vašim dopuštenjem provela bih ostatak dana. Što se vratio iz Ukrajine? Da. Pa gdje? Pa tu ispred. Pa daj uvedi ga da ga vidim kako izgleda. Da. Ali molim vas, obećajte da neće postati vaš novi ljubavnik. Obećajem. Ajde! Dobar dan, ja sam Andrej. Bog, Andrej. Hoćeš biti moj novi ljubavnik, a? Andrej, ovo je Margarita Ivelja, moja šefica. Sanja mi je puno pričala o vama. Nadam se, sve dobro. Pa... Ma daj, koga zavaravamo. Zagorčava mi je život svaki dan i uživam u tome. Pa eto, s vašim dopuštenjem uzela bih to slobodno poslije podne. Ajde, idi. I dobro se provedi. Andrej, slušaj. Da. Obećaj da ćeš je vratiti na posao odmornu i bez podočnjaka. Ajde, obećaj. Okay. Hvala. Hvala. Doviđenja. Šteta što imam previše ljubavnika. Ovaj Andrej bi mi baš dobro došao. Jeste čuli vi što je novo, a? Hvala. A koga ja pitan, niste se s kauča makli cijeli dan. Andrej se vratio. Molim. E, Ferdo, zeti se vratio. Pa da je, Lili, nema ga tak zvati. Od toga, moja Sanjica se prekjučer se skinula s dude. A, pusti to. Evo, sad su mi rekli u dućan. Ime što će ona biti sretna. Za razliku od Ferde, ne? A ja baš mislim da je Mali dobar za našu Sanju. Eto. Ma je, Mali je odličan za Sanju. Pogotovo kad je što dalje od Sanje. Gle, daj shvati da tu ne mreš niš napraviti. Ne, oni se vole i gotovo, basta, ne? Na osu toga imaš ti prav, Jure. Nek se deca vole, mislim, ak se baš moraju. Nek se bar neko voli tu zgradi, kužiš? Ma, što si reka? Oštavam po glavi, a? I tako, znači, vas dvije pomažete, ste ovdje dok je Sanja u stanu. Fino, Boga, fino! Bok, ekipa! Bog, Ferde, si čuo da se Mali Andrej vratio, sigurno si oduševljen. Je, stari moj, mogu ti reći da ono, pucamo od oduševljenja. Čule, a kaj vi delate tu? A mi prepuštamo Sanji stan. Molim, čekaj, zašto?
Pa da se oni pošteno mogu, jel? Šuti, šuti, da, da, da se mogu pošteno ono ispričat, napričat. Joj. Dugo videli, pa eto. Joj, baš će se napričat. Pa ajde, daj, molim te, mislim, kakve su to, znaš kaj, baš si bezobrazan, ne? Osim toga, ako moja Sanjica i voli tog Andreja, kojiš, pa to ne znači, stari moj, da će se odmah za njega udat, ne? Iz jednostavnog razloga, jer moja Sanjica je još uvijek moja mala djevojčica. Tak je. I Andrej je jako fin dečko, a ne? I pun je veliki želja. Daj, i Jura, misli. Bož, fin je. Meni je fin samo tak dok je dole u Ukrajini. I nek tam i ostane. Teta, idu sam s curama, jedan ostali stanje. Bravo, ti si jako pametno napravio. Zašto? Pa znate, jer ima nešto što jako dugo mi smo uradili. Ko se to? Evo, Jura, vada tom koma, je koga. Pusti ga, pusti ga, i cijeli me dan hoće grlit nešto. Dobro, ja te hoću, pa piti ga. Dobro. Ko je? Dobri dan. Dobar dan, a vi ste? Андрій! Любовь моя! Па што ты, што радиш? Я пришла за тобой! Ты постоянно говорил, что мы сделали друг для друга! Не знаешь, сумуя, девушка, и не бутай дырмая! Андрій, такое то? Опа! Ты мне этого не говорил! Ты девушка Андрея? Андрій, что говори? Ты? Андрій мой! Ирина! Мой Андрій! Стань, стань. Где я? Пусть. Пусть коедна. Саня. Свечу тебе вязнуть. Тот. Маништа. Добрый, если нормально, что радишь? Что я делаю здесь? Я за тобой, дурак, пришла. Ты мне не говоришь, что у тебя есть девушка, да? А потом ты говоришь, что мы сделали друг друга. А потом уехал и попросил. Ирина, я спорю, Ниса, ты не сама знаешь. Говорю тебе, за что ты мне не сказал, да, а отцу Раимаш? Он не смею питал. Андрей, ну я же сейчас здесь. Оставь ее. Тебе никто не нужен больше. Ирина, ты си тотально луда, тотально луда. Я убью ее. Ты слышишь меня, Андрей? Убью ее. Оставь глупую харатку, я лучше. Ирина, радишь мне гадные проблемы. Молим тебя, смирься. Большие проблемы? Большие. Начинала. Vodite u sebe, ustani, ne puštajte niko da razno. Eli, pa ko ti je ova? A sirotica iz Ukrajine pobjegla iz ludnice. Jadno dijete, nema roditelja. O, gada priča, skroz ništa ne bi. Oj, ne, jadna luđakinja nam došla, belena nema. To te malo. E, slušaj, curo, aj smiri se. Aj, gledaj me u oči. Smiri se. Diš, tako. Ma, čekaj! Vodim te ja u svoj stan. Zna, Lili, bolje o bele s luđacima. Ma, pusti ga! Gledaj, Sanja, nije ono što misliš da je. Nije to što mislim, nego što je. Gledaj, to ti je moja frendica iz Ukrajine. I iz ruskog dijela Ukrajine. I uglavnom, jako ti je nezadovoljna životom tamo u svojoj zemlji. Pa ti je niske plaće, neredi. Pa ti je došla u Hrvatsku, tražila od mene da joj pomognem. Ono, užasna situacija, dvoje djece, šestero roditelja, sirotni ubogu si teška. Da. Aha, a grljenje, ljubljenje? Ma ne, Ukrajinci se svi grle i ljube. To ti je užasno srčan narod. Je li to zato ona mene skoro ubila kad je saznala da sam ti cura, ha? Ma ne, u Ukrajini se sve žene tuku, to ti je tamo nešto ko folklore. Evo, u Hrvatskoj se žene koje se vole ili se barem tako je to pravi da ih se voli, njih se ne vara. I ne laže se. O, ta Hrvatska je... Koji sam ja idiot. Aj, reci lipo, Lili, što je bilo? Dijela v tom što ja vljubilas v Andrija. I on mi ne govori što u njoj je djevuška v Hrvatiji. I ja, kak posljednja dura prišla suda v Hrvatiju i domala što on bude časli mnja vidjeti, a on daže ni slišat ni hoćete oba mnje. Ponimaješ? Razumiješ? Ništa ja tebe nisam razumila. Andrij, kreten. E, to sam razumila! E, to! No što, to je stavila jo? Naravno da nisam. Ma što radiš, Andrej moj? Ništa me ne pitaj. Ma nije ti ona luda, razumiš? Ko ti je ona? Ko ti
Ani! Za tvoje dobro. Ko ti je ona? To je Irina. Ja i onda smo imali kao nešto u Ukrajini, mislim. Ma te, muči! Muči! Što? Jesi li to prevario moj sanj? Pa nije bi ja to baš tako nazvao. Vanka iz moje kuće. Teta Lili, teta Lili. Vanka iz moje kuće, tista! Ajmo, tište! Ajmo, Vanka! Ti ćeš moju sanju! Teta Lili, ali... Ajmo, Vanka! To bila Sanja. I jel? Kaj hoće da se pridržemo u tom njenom sek... Jel te razgovor? Daj viki! Izgleda da joj Andrej vara u uhu. Ček, stani malo. Okej, moju Sanju. Da, eto je, samo sad tamo plače u stanu i kaj rekla sam joj da dođe tu. Mislim, znaš kje, pa niko na ovom svetu ne bude varal moju sanjicu. Daj se ti malo smiri, daj. Ajde, može. A ta Ukrajinka je došla ovdje i još je napala Sanju i skoro joj počupala svu kosu s glave. A znači tak, još i to. E pa sad mi je dosta, znaš. Iz ovih stopa idem potražiti tog jednog bezobraznog mamlaza. Ozbiljno ti govorim. Černobilka, molim. Koma, koma! Lopovi, lopovi, sači, sači, koma! Kako sam se jela ovdje, Andrej? Ljubite jednu uslugu. Čovječe, skoro mi je srče koriknulo. Ej, koma, trebao bi mi pričuvati ovu curu dok ja ne riješim neke stvari, a? Okej, koma, čuva curu, okej. Ej, samo molim te... Ej, samo, koma! Pazi da ti ne pobjegne, već mi je dovoljno sranja napravila za jedan dan. Ma nemoj, voj brige, čuval bom je ko voko. Hvala ti, dragi. Irina, ljubav, slušaj. Čekaj me tu, doći ću po tebe čim riješim neke stvari. Da, znam, aj. Tu ti nekaj, budi mirna, molim te. Koma, hvala ti. Čovječe. K'o si ti? Irina! Irina! Da. Irina, da je interesantno. Da, čuo sam Irina, kaj gombaš. Evo, koja sam ja glupača, pa to nema nigdje. Mislim, ja sam mislila najmo nema me dirat. Da će on meni kao biti vjeran. Ede, molim te. Pa Andrej na kraju ipak samo muškarac, a muškarci valjda ni ne znaju što uopće to znači, ta riječ, vjeru. A, nemoj tako, nemoj, znamo, bro. E daj, grofe, šuti, molim te, pa svi ste vi isti. Da, ali nikad ne bi rekla da bi te Andrej mogao prevariti. Ti nikad ne bi rekla. Ti nikad ne bi rekla da bi mene Andrej mogao... A šta radiš cijelo vrijeme? Cijelo vrijeme si mi to govorila, kao on će te prevariti, on će te prevariti. Evo vidiš, super, bila si u pravu. Ali ja sam se samo zezala, malo sam te provocirala, pa... Evo, super, evo, i provokacije su ti uspjele. E, možda si ti samo zapravo umislila da je on tebe prevario, a zapravo nije. Viki, molim te, pa žena je došla iz Ukrajine zbog njega u Hrvatsku. Pa mislim, znaš ti koji je to put, uostalom trebali ste vidjeti šta je ona tamo, kako se ona njemu bacala, ono oko vrata, ljubila ga, histerizirala onda kad sam ja došla. Ta scena, mislim, katastrofa. Šta je to kao prijateljstvo? Evo, vidiš. Čuj, ne bi se štel petljat. A možda je to običaj kod tih černobilaca, ne, hajde. Dobro, ajde, molim te, Jura, sam ti šuti. Sanja, Sanjice. Daj, Sanja, idemo normalno razgovarati, Sanja. Andrejko! Gospod Ferdo, da, pa di si ti? Mili, ha! Tu si, mili, ha. Da čujem. Što? Čujem da si neke tamne stašluke radio u ovoj, kak se zove? U Ukrajini, ha? Ne, gospod Ferdo, ne, to nije istina. Ta Irina, ona je totalna luđakinja, ona je to sve umislila, je. Dobro. A čujem ja da si bil malo ono grub prema mojoj Sanjici. Ja, prema Sanji, ne, gospod Ferdo, ja bi za Sanju sve učinio, da. Aha, pa ja nadam se da bi dao za nju i život, jer ako nije tako, onda letiš kroz prozor, gdje je prozor? E, tam je, kroz prozor, da. Kužim, da. Ne, gospod Ferdo, Sanja mene voli, u stvari, ja nju isto volim. Da. To će sve srediti, ja, i to sa Irinom, to je bila samo kratko trajna afera, dogodilo se samo jedan put. Veliš samo, jedan put, veliš. Da, jedan put, je. Da, sigurno. Dobro, možda dva puta. Dobra, nema veze, zaokružimo na pet. Dobro, sedam. Okej, nema frke. Da reci, nego di je sada ta Irina? Kod kome?
A kod kome je ona? Dobro, sad me dobro slušaj. Slušam. Ja sad idem tam kod kome, kužiš, ja ću tu malu spremiti da odleprša tamo od kut je i došla, jer to je jasno. Iz Ukrajine, da? Iz Ukrajine, e. A onda ću se vratiti pa ću se pobrinuti za tebe da i ti odlepršaš najdalje što je moguće. Jel to jasno? Ne mi se! Čevecu! Andrej, Andrej, još ćeš ti svašta naučiti. Veliš ovoga kod kome, a? A Sanja, moja srećo, moja čula sam, što se dogodilo? Znaš što, uvijek mi je taj mali bija sumnjiv. Uvijek! Mare, baby, pa ti si njega uvijek brani. Ajde, muči. Znaš što, ajmo ga tući. I njega i nju. Udri! Evo, teto, stvarno nema potrebe, sve u redu. A nemojte tako o malom. Zgriješio je li popravit će se, mlad je, šta? Ma nemoj, jel ti to njega braniš, a? Ma sram te bilo. Di je tebi susjedska solidarnost? Di? Daj, Lili, Lili, grob, znaš kaj, možda imaš pravo. Gle, Sanjica, možda bi ti njemu trebalo oprostit, mislim, ak ga vo. Ma što? Oprostit! Sanja, ne slušaj. Ja tebe ne bi nikad oprostila i to ima da znaš. Nikada! Ja tebe nemam s kim prevarit. Halo? Ja bih vas lijepo molio, trebali bi jednu avionsku kartu za Kijev. Da. A čujte, što je prije moguće? Večeras? Dobro, može. Recite koliko to košta? Šta toliko? Pa mislim, jeste vi normalni, pa to je... Ne, oprostite, može, jasno, da. Na Ferdo Jurić? Da. Hvala, Jane. Čače, koliko to košta, majko mila. Evo tebi jedan konjačić, ti to drmni odmah će ti biti bolje. Sanja, ja bi trebala tebi neke reći, znaš? Ja mislim da bi ti ipak Andreju trebala oprostiti. Ma, što je tebi, ma? Jesi ti normalan? Ma, molim te, Pero, još jedan konjak tu. Pa da, ali gle, ti si njega ipak isto skoro prevarila. Kaj Sanjica? Ja ne mogu vjerovati da ti sad tak izmišljaš. Zašto u ovakvoj situaciji tako glupo? Pa mislim, ja nisam apsolutno ništa napravila. A nije baš točno. Nisi bila imuna na onog Boška, sjeti se. Boško? Sanjica, sram te bilo, sram. Vidi, ti je Boško, a? Šta ja i Boško, ništa ja i Boško. Ja do Boška nisam ni došla, nisam ga ni uspjela ni poljubit, ni da sam htjela. U stvari, i već se pojavila ona njegova luđakinja, ona Monika bivša, hvala. Cura. A šta je s Petrom? Cijelo vrijeme govoriš kak ima seksi guzu. Pa šta kad ima, ide u teretanu i ima, ali to isto nema veze. Njega nisam isto ni dotakla, to radi, hvala Bogu, Margarita, svakodnevno. Znaš kaj ti, Sanjica, sad sam skužio, pa ti uopće nisi neki anđel. Možda bi mu stvarno trebalo oprostiti. Aj dosta, mučite svi. Nije ona kriva ništa, ona je njega skoro privarila, on je nju privarija zapravo. A to je razlika, velika razlika, oceanska razlika. Koliko sam ja puta tila njega privarit sa Brad Pittom? Pa eto nisam. Aj, srećam, naćeš ti boljega, hoćeš? Neću boljega, hoću Andreja jer ga volim. E, cure, Lili, daj, zapustimo mlade malo u intimu. Ajde. Ne, ja ne idem, ja želim se, cure. Ajde! Ljubav, fakat, oprosti. A zašto? Gle, mjesec i po dana je ono 45 dana i to je to ono fakat dugo. A Irina je fakat zgodna, moraš priznati. Pa je, tu je, pa zašto odi k njom, odi? Ne, oprosti, nije ni blizu zgodna ko ti i zavela me namjerno. Andre, molim te, zavela te namjerno. Ljubav, stvarno ne znam što da ti kažem, žao mi je, ali ono... Da ti mene voliš. Pa znaš to? Ne znam to. Što ne znaš? Ne znam da li me voliš. Pa volim te, totalno te volim. Nisi siguran.
Šta je rekao, šta je rekao? Da je voli. A koga? Ma... Najsigurnije. Sanja... Mislim, inače nema smisla. Užasno te voli. I prosti na svemu. Znala sam da ćete se pomiriti. Da, naravno, kada Andrej ima takvu finu curu koja mu sve oprašta. Ali dobro, neće to proći samo tako, sutra ga čeka kazna. A jel? A koja? A, tek će saznati sutra. Već mi strah. Joj, ne, vas dvoje glupčića ćete se sad cijeli vikend ovdje ljubiti i cmakati. Znala sam da sam se trebala naći dečka za danas. I vi ste za sve krivi. Sorry, Viki. Večer svima. Ej, bok, tata. Tata, čujem da si se jako brinu za mene. Stvarno ti puno hvala. Ali sve u redu, a trebaš nešto? Trebam, Andreja. Ne. A tata, pa sve u redu, oprostila sam mu, tako da ga ne treba tući. Ne treba me tući. Šora to! Hoćete ga malo ovak slijeva, šamarčinu malo. Znam ja dobro da si njemu sve oprostila, znaš. I ne bi ja tvog malog Andrejčeka mogel uopće niti zakucati, nego Miloševiću, mislim da... Ovoga, nije to sad ni bitno. Trebam pomoć u stanu, evo, zato ga trebam, no? Dobro, onda naravno, u redu. Idi, ljubavi, idi. Kaj se ušlagirala, ajde. Idem. Dođi, mili, ja ću te izvest na pravi put. Ajde. I tak, ja sad furam malo na aerodrom. Jel' jasno, skupo sam platil kartu. A ti gledaj da sa Sanjicom sve dopevaš u red, jel? Da ne bi tebi moral kupovat kartu, ali u jednom pravcu i to na mjesec. Jel' jasno? Aj sad, oprosti se ako hoćeš. Žao mi je. Ne kažete što Sanja haroša djevoška? A ja iza tebe dura i sada prijehala. Ladno, mnje para domoj. Na Ukrajinu. Prosti, Irina. Udaći ti bi, Sanji. I tebi sretno. Da. Si svršio? Jesam sam. Ajmo onda, harakiri. To je harašo. Ajde. Evo me! Ha, nabavila sam sve što ste tražili. Kad si to već prije skupila? Ha, pa puna sam energije. Dečko ti se vratio iz Ukrajine i ti sva procvjetaš kako tipično za mlade cure. Pa da, ali ne znate vi koliko mi je falio. E, Sanja, aj ponašaj se normalno i nađi si ljubavnika već jednom. A znate sad kad je Andrej tu, sve je tako lakše. Oh, kako ne podnosim romantiku. I slušaj, dosta više priča o tom Andreju, ćeš dobiti otkaz. I nazovim jednog od onih mojih novih i rezerviraj ga večeras, Hotel Plus, negdje oko 9 sati. Aha, crnokosog ili plavokosog? Plavo ko su. E da, i nazovi onog mog balavca i recimo da imam sastanak. Svakako. Evo, Ljubav, donio sam sve dokumente kao što si tražila. Dobro, da, donio si, ali kasniš 2 minute. Ali Sanja, jel da sam ovo stigao? Ne zanima me. Radiš to zbog svoje nevjere i neću ti tolerirat kašnjenje. Dobro. Kako, molim. Dobro, gospođice šefice. Da, tako je, dobro, gospođice šefice.